Gledate glasno, jasno. Večeras ćemo pričati o predstojećim beogradskim izborima i o mnogim drugim aktualnim temama sa mojim uvaženim gostima. Evo, prvi do mene je gospodin Dejan Miletić iz Centra za proučavanje globalizacije i političke analitiče. Dobroveče, hvala vam. Dobroveče vam i vašim gledalcima. Uvek se osjećam onih početaka medijskih i tako uvek sa zadovoljstvom sam na KCN televiziji i drago mi je to i danas ćemo sigurno nešto interesantno iznedriti. Hvala, hvala još jednom. I gospodin Stevica Deđanski, politički analitičar. Hvala. Hvala puno i slažem se s Dejanom. Ali ste i dobro ovako u paru, što bismo rekli. Ajde da krenemo od izbora. Beograđani će definitivno ponovo izaći na izbore, međutim u glavnom gradu. I posle, evo, kog, posle, ne znam, trećeg pokušaja nije uspelo da se ovako konstituiše sve što treba i hoće li doći do ukrupnjavanja na političkoj sceni nešto od ovoga što se sada dešava na narednom glasanju? Šta vi mislite i kakav bi bio epilog na ovim izborima? Možemo li očekivati neka iznenađenja u Beogradu? Pa definitivno će doći do određenih promena, uslovno rečeno. Ja sa žaljenjem konstatujem da ćemo imati ponovljene izbore, ne zbog rezultata ili ko će biti na vlasti, nego zbog gubljenja vremena, zbog gubljenja fokusa, zbog velikih tenzija, nekih, verovatno, i očekivanja koje kakvih od srpskih neprijatelja pre svega imam u vidu. Mnogi bi voleli da Srbija stane, da se pogubi, da tenzije budu toliko visoke, da prosto ne znamo šta su nam prioriteti, nego da zadovoljavamo interese dušmana, što kaže naš narod. Međutim, to se neće desiti, ali nezavisno od toga nisam srećan, ali eto, kad su već takve stvari se odigrale, kako su se odigrale, siguran sam da će doći do određenog ukrupnjavanja, kad to kažem, da se neće ići na rasipanje glasova, da će se napraviti jedan front, da će on biti partijski ili će to biti... Kakav bi front mogao da bude? Pa može da bude... Šta je sa ovim drugim? Pa ja mislim da će tu biti... Definitivno se vidi izjašnjavanje po pitanju formiranja pokreta za Srbiju, ovo koje je najavio predsjednik Vučić, pa tu sad partije gledaju da očuvaju svoje partijske interese. Ja nisam siguran da predsjednik Vučić je imao front partije, ali možda na kraju i to ispadne kao neka alternativa u smislu da ako nema dovoljno vremena da se pravi neki pokret u smislu sve narodni, jer sve narodni ne znači sve partijski, nego bi podrazumevao pojedince koji bi istaknuti pojedinci koji bi iz partija i van partija nalazili sebe u tom pokretu i to bi jedan, što kaže, grudva snega bačena nizbrdo koja bi se valjala i bivala sve veća i veća. Međutim, ne znam, sad ovo kratak taj period, jer koliko shvatam u aprilu bi trebali da se dese ponovljeni izbori. To je malo vremena za, ne znam, ozbiljne zahvate, tako da je moguće da će se formirati neki amalgam između fronta partija i pojedinaca istaknuti koji će ući u tu neku... Od svih aktera, po vama, sa prethodnih izbora, ko bi mogao da prođe bolje nego u decembru, ako loši rezultat, kome najviše odgovara ovaj ponavljeni izbori? Pa, prvo da se ja pridružim ono što je rekao Dejan. Ja sam stvarno bio mišljenja da ne treba ići na nove izbore, zato što kada postoji većina treba da se napravi, a videlo se da postoji većina. Znači da i da to nije bilo 56, nego da je bilo skoro i 59, tako da po meni je to zaista gubljenje vremena. Ja sad razumem i razlog, u stvari, u neku ruku i ne razumem razlog, zato što tenzije se nastavljaju, a u drugu ruku razumem da će to valjda je neko procenujući tenzije spasti. A sad to je procena ipak političkih igrača. Mi gledamo sa strane, oni gledaju i politički kako to deluje. Gubitnik će sigurno biti koalicija, to je, ne znam kako se zovu, mi, pravi mi i svi ostali mi koji postoje. Ja sam imao prekjuče neku emisiju u Uživu, je bilo uključenje. Troje ljudi koji su se javili imenom, prezivom, pitali su nešto, ne slažu se sa mnom i sa još jednim kolegom iz Novog Sada koji je bio, ali su rekli, su bili glasači za Nestorović, da im ne pada na pamet više da glasaju. Tako da ja sad smem... Da, evo sad prvi put vas vidim, pa kako vam je sve to izgledao, to rasipanje? Ja mogu sad da se sa sigurnošću kladim da će oni jedva preći cenzus u bilo kom obliku.
A da nisam naivan, evo zna ideja, ja sam prošli put posle izbora 7 od 7 pogodio. Čak sam se kladio da bi dokazao, nosio sam ovaj listić kladionici da pokažem svima da sam pogađao. Jeste za njih pogodili? Njih nisam kladio. Oni su mi bili nepoznanica totalno i jednostavno nisam se kladio. A sad smem, evo sad je to moja procena, naravno. To je, e sad, zašto su još dobri izbori, sad da vam kažem? Sada. Znači ako govorim lošije, to rekao sam i tu se slažemo, staće tu puno stvari, puno će vremena proći još. A dobro je što će sad da se napravi realno, ne delimo narod, nego delimo političare. Znači, stalno su nešto, stalno su gledali te neke koji su između. Malo glume nacionaliste, pa da onda levo, malo glume desničare, pa onda odu za srpskim neprijateljima. E sad, otprilike, ovaj takozvani pokret, mislim, ne znam kako će se zvati do kraja, ali da kažemo pokret, će napraviti to. Ko je za ovu priču? Programsku. Ovo radimo, ovo ćemo raditi, i plana me do te i te godine da radimo, to je to. Plus nacionalne teme. A sa druge strane, imamo one koji su ideološki isti. A to je Marinika Tepić, Miloš Jovanović, ne znam, Zelenović, Dobrica, Grbović, i ja ih ni ne znam tamo koliko ih ima. A hoće se novi taj DSS priključiti Srbiji protiv nasilja? Pa naravno, pa oni su isti. Gledajte, ljudi se čude i pričaju, to je isto, oni su služili da odvuku deo glasova nacionalnih tema. Oni su isti, njihova ideologija je ista, znate. Oni za vreme njihove vlasti, ne moje, ne Dejanove ili bilo čije druge, je 2004. napravljen pogrom na Kosovo gdje nisu reagovali. Ja sam tada bio poslanik, da vam kažem. Tada kada se dešavao pogrom, mi smo imali sednicu. Da nije Vučić dobio informaciju kao opozicioni poslanik i izašao za govornicu i digao tako veliko, kako kaže naš narod, frku i galamu, da su onda morali da se uključiti. Znači, nije bila vest nigde. Oni su hteli da puste, da pobiju ljude i da tek onda reaguju. Onda imamo dalje, 2006. godine smo imali odcepljenje Crne Gore, to je bilo za vlasti Miloša Jovanovića, 2008. priznanje Kosova, 2001. godine puštenje Aljbina Kurtija, s kojim sad hoće napraviti koaliciju, to je sa njegovim đacima, ova, kako se zove, Fljora Brovina, i svi ostali, hapšenje svih srpskih oficira koji su branili Srbiju. I sad on celo vreme glumi i oni glume neku nacionalnu poziciju i time skupljaju glasove, zamajavaju narod. E sad, okej, ja nemam ništa protiv da oni misle drugačije. Ali sad stani na taj vlog i budi ti ili Marinika isto za narod. Pa ako narod hoće Mariniku da budemo genocidni i da ponovo hapsimo srpske generale i da ponovo isporučujemo ljude u Hag, izvolite, to je ta strana. Ništa problem, narodna volja je presudna. Ali ajde da znamo da nema više tih mutivoda. Kao što je i Branislav Nestorović. Znači, laka priča. Ono je mutivoda. Pa ne, laka priča. Znači, tu priču koju je da njega niko nije napadao, niko nije verovao da... Da će tako, zato je prošao dobro. On nije mu napad ni sa strane opozicije, ni sa strane vlasti. Pričao je, jednom je pričao kako je rusofil, drugi put kako najviše voli, treći put kako treba se sredi parking, kako ga ne interesuje. Vidi, ljudi vole da glasaju i za neko ko je antisistemska stranka, on je antisistemska stranka. Ali na kraju očekuju nešto. Znači, on ne može da utiče ništa sada. Ali na kraju mora da očekuju nešto. On je rekao, u jednom momentu to je bilo smešno, kada je rekao u kampanji, da je rekao, ma šta me briga za sve stolo, moramo rešiti parking. Pa dobro, druže, evo ti parking servis, pa reši. Mislim, traži parking servis, radi. Pa zašto glasaju ljudi za neko? Pa da bi nešto uradio. Nešto se uradio. A ne da se pravi naivno, šta će nam prodaje čičak iz Rusije da se lečimo od virusa. Mislim, užas Bože. Otišao sam mnogo, uhvatili ste mi s pitanjem da se malo emotivno isprazim. Što se tiče ovog izvešta o izborima 17. decembra, ovaj objavljen je nedavno međunarodni izveštaj, predsjednik Vučić je pozvao vladu da primeni preporuke iz tog dokumenta. Hoće li za to biti dovoljno vremena do beogradskih izbora? Pa, koliko sam shvatio, predsjednika Vučića odmah treba da krenu da rade i da menjaju šta se da promeniti u tom relativno kratkom roku. Mislim, to je izraz pre svega dobre volje i konstruktivnog pristupa. ODIHR-ov izveštaj, OEBS-ov, to je dosta jedna ozbiljna organizacija. I oko toga već nekoliko dana pričamo po vama. Evo, volio bi da čujem i vaše mišljenje i da gledalci, da podelite za gledalci. Šta, konstatovali su da ništa nije uticalo na regularnost izbora u smislu da bi se nešto menjalo i promenilo ili ne znam šta da je urađeno, pa da je kardinalno uticalo. Registrovali su određene manje ili veće nepravilnosti koje su tehničke prirode uglavnom ili, ne znam, nedovoljno žena, ne znam, je bilo na listama ili nedovoljno
je, invalidi nisu mogli da pristupe biračkom mestu. I tako da ja sad navodim, ili da neke televizije nisu dozvoljavale ravnopravni pristup svim partijskim strukturama, mislim na N1, Novo S, koji nisu uopšte prihvatale nikakve reklame, nikakve predizborne one kampanje. Ja sad ad hoc nabacujem i tako dalje, ali poenta jeste njihovog izveštaja da su izbori regularni bili. I da nije bilo neregularnosti koje bi uticale na rezultate izbora. I to je tačka na sve one priče o neregularnim izborima, o ne znam masovnim prilivima, o ne znam kakvim lažnim adresama, biračkim spiskovima. To prosto se videlo i u danu izbora. Znači, vi ste do 11-12 sati, niko nije iz opozicije se obraćao. U posljednjem trenutku kad su videli da nemaju većinu, svi izveštaji su, što kaže, na dva biračka mesta u Beogradu je ponovljeni su izbori, svi izvešte i potpisani regularni. Znači, niti ste imali reakciju u neku gde ste stvarno nešto registrovali kao ozbiljnu pojavu, niti u izveštajima postoji tako što, niti su strani posmatrači registrovali, pozetiću tamo 16 ili 18 lista, dve su bile vladajući, ostalo sve su bile opozicione. I kada vi to pogledate, da li je moguće veću kontrolu uspostaviti na biračkom mestu od toga što je bila? Znači, nema to negde si, došli su ljudi pa da će dođe sam, plaća put, nego dođe i pun auto, dođe ili se organizuju tako da jeftinije, tako da, ali to je 30 ljudi, 20, 50, nije to nikakva drama neka koja nije uticala, ne znam nija šta, a plus šta je demokratija, poštovanje zakona. Znači, ako je u okviru nešto zakona, o čemu vi pričate? Pa ko brani bilo kome da se organizuje u okviru zakona po svim aspektima? Poenta je ne kršiti zakon. Ako je nešto zakonski, ima pravo koji ima prebivalište u drugoj zemlji, kao dvojno državljanstvo, ima pravo da glasa. To je po našem zakonu. Šta je tu čitava drama? Sporno je drama. Da bome. Znači, to kreiranje drame gde je nema, zato što smatrate da vam to ne odgovara. Da. Da to nije u vašem prilogu i onda vi imate osjećaj da nešto, nema tu osjećaj, pa to su, sve su to ozbiljne pravne regulative koje ako su prekršene mora da se interveniše. Ako nemate nijednu žalbu, nijednu, nego i ozbiljnu, odnosno imali ste žalbe, ali nemate tužbu, vi ste se žalili, čini vam se i odbačene žalbe, idete na tužbu, nema tužbe, nemate dokaza da bi pokrenuli tužbu, mora da imate neke dokaze i tako dalje i tako bliže. Znači, ODIR, OEBS je dao određene preporuke, država Srbija će učiniti sve, što kaže i predsjednik Vučić, to je u našem interesu svih nas, to je u interesu svih nas da imamo demokratski izbor. Hoćemo stići da sve to primeni do 28. ali interesantno mi je da je Ana Brnabić sinoć komentarisala da je opoziciji to kratko vreme, pa da će da nije to dovoljno, da se za 1. maj tu odlazi na 10 dana u Rovinj i tako dalje. Mislim, ne znam, ste videli ovaj tweet. Đilas i ovi neće da letuju, to je da idu na city break, meni suza za suzom išla, mora da vam kažem. Ja sam se toliko ražalostio, pomislio sam kakva zla vlast koja tera ljude da ostanu na izborima koji su oni tražili. Mislim, prosto daš srce kida, nešto šta da vam kažem. Verujem i građani Srbije da tako osjećaju. Ali da vratim... Kako ste vi to objasnili? Pa ne, mislim, užasno, čuo sam jednog Dražu Petrovića, kako se zove, iz Danasa, koji je rekao isto to. Znači, rekao, kako to sad baš tada budu izbori, ne može da budu tad. Ja imam uplaćeno nešto. Pa to čudo da su se složili i Draža i premijerka. Pa lepo otplati, mislim, nemoj da ideš, valjda ti važniji Beograd i Srbija. Valjda je to važnije nego sve, nije valjda važno da se brčkaš. Pa kao njihovom delu opozicije ne odgovara 28. Pa nek se dogovore koji je deo. Znate, oni su novo formirani, dosta samo još sitniji nego dosta. I oni imaju, posle ću se vratiti samo, podsjetite Zoepsa. Oni imaju taj jedan problem, znate, prvo ima tu skoca i konopca, stvarno, mislim, različite varijante. Ljudi koji u većini slučaja nikad ništa nisu radili i nigde nisu radili, sem partijske službe neke. Većinu njih plaća direktno Dragan Đilas. Znači, daj im platu. To nije tajna i nije zabranjeno, nego samo konstatuje. E sad, oni gledaju, zamislite, gomila njih tako, gledaju Dragana Đilasa koji ih plaća. Jer misli da ga vole. Pa ne vole ga, nego ih plaća. A onda oni kažu, vidi, on je bio na vlasti u Beogradu kada je budžet bio 4 puta manji. A on je za to vreme uzeo 619 miliona evra.
I sad njima se roji to u glavi. On sad ima mnogo više, ima preko milijarda, ali uzeo je za to vreme 619 miliona evra. A oni kažu, sad je 4 puta veći budžet. Zamislite koliko mi možemo da uzmemo para. I onda su sami sebe ubedili da je vlast tu, samo treba da izađu na izbore. Naravno, to nisu uradili. I onda počinje mržnja, ne mogu mrze Đilasa, on ih plaća i dalje, nije prestao da ih plaća. I onda oni mrze vlast, jer im je uzeo ćup. E sad zamislite dolazak na vlast tih ljudi koji su različitih ideja i počelo se svađati oko Ade Ciganlije, recimo, oko Zelenila, oko Beogradskog voda i kanalizacije, oni to vide kao plen. Ja vam garantujem da bi... Da, ali evo Šapić kaže da izbori treba da prevaziđu i te lokalne teme, ne samo... A ne, ali ja govorim sad o njihovom profilju. I sad još jedna stvar za ove psi, za ove odjeve. A da, da se vratimo na odjeve. Odjer ne bi imao nikakvu volju, niti želju da kaže bilo šta dobro, to je da sakrije nešto, da je našao nešto. Sem insinuacija. Zašto? Da podsjetim da neko kaže pa to je kao OEPS-ova. Pa da, ali OEPS-ova je bila, ako sećate, verifikaciona komisija na Kosovu koju je bio predvodio William Walker pa je izmislila Račak. Znači, kada mogu da izmisle, oni izmisle. Ne treba njima previše. Ovde čak nisu mogli ni da izmisle, jer se sve svelo na to. Na Twitteru je neko rekao da ima fantomskim birača. 40.000 ljudi ima u areni. A onda posle Ponoš kaže, pa ja sam pravio skeč sa mojim ljudima. Pa po toj logici sam ja fantomski birač, evo iz 3 dana govorim. Ja živim 7-8 godina u Beogradu, glasam u Vršcu. A da prebacim sad prebivalište ovde, rekli bi, preseli se da bi glasao u Beograd. Sad kad budem, bit će izbor u Vršcu, kad odem u Vršac, sreći će gledati, ovi živi u Beogradu, došli ovde. Mislim, tom ludilu nema kraja. Izvedite narod, obećajte im nešto, pokažite da to možete uraditi i pobedit ćete. Za nijednostavno. Da. Pa šta da očekujemo za Beograd? I koliko je bitno ko će pobediti, ko će... Mislim da dileme nema. Koja stranka i naravno kasnije se bira... Nema tu stežana neke velike dileme. Ovde se ne radi o pobedi u Beogradu i zaštiti demokratije. Ovde se radi o jednom permanentnom nezadovoljstvu, destrukciji i kreiranju tenzija na nivou države, urušavanju institucija, težnjom da se prikaže Srbija kao, ne znam, neko ludilo od države koja nema nikakve elemente, vrednosti, institucije, kako hoćete, i da s toga sve je dozvoljeno. I oteti Kosovo, i Metohiju, i Srbe tretirati i u Crnoj Gori, i u Bosni i Hercegovini, jer su to remetilački faktori. A da je to tako, pokazuje to vlast koja beskrupulozno se odnosi prema interesima ovog dela opozicije. Što naravno nije tačno, nego je to jedan krajnji bezobrazluk. Njih ne interesuju rezultati jer ne mogu da pobede. Narod neće kvislinge, one koji idu opankavaju svoju zemlju, traže sankcije svoje zemlje i kukaju tamo kod von Kramonove, kod dokazanih lobista, prosto koji... Dobro, videli smo i Đilasa sa Šiderom. Pa kako, cijela ekipa, sve one što znamo da bezrezervno podržavaju Kurtija, nezavisnost Kosova i ne samo što podržavaju, nego i sve naj pa i napadi na predsjednika, evo, i to da prokomentarišemo. Oni će sve to raditi, ja se izvinjam samo da završim. Znači, ovde hoću tu da poentiram. I ma kakvi da su rezultati izbora. Znači, kad bi, ne znam šta se desilo, neko čudo, i dobili oni izbore. Pa mislite da bi ti to zadovoljilo i da je to ideja? Odme je sledeće urušavanje republičkog nivoa. Odme je sledeće dalja destrukcija. I odme je sledeće kukanje dalje, eto, šta oni rade, kako, a narod je uz njih, ali eto šta rade, i tako da, i tako. Ne postoji način te apetite zadovoljiti. I ma šta da bude na izborima, oni će biti nezadovoljni, jednako će protestovati, jednako će praviti probleme, ne znam, obstrukcije sistema, vlasti, tako da je. To se zove aberacija demokratije ili jedna nepravilnost, jer kad neko može da na tom nivou destruktivno po svoju zemlju, jer opozicija ne znači biti opozicija interesima naroda i države, nego znači biti, oponirati vlasti u smislu korekcija, ukazivanja na nepravilnosti, traženje šanse da svoje ideje, programe realizujete u narednom... Čiji je program? E, upravo to.
da je opozicija ta jaka da mogu oni sami da propagiraju sve to i da primene ako nešto i neko stoji iza te opozicije. Oni mogu samo destrukciju da primenjuju i oni to rade. Znate zašto? Da uzmemo, mada svi znamo da iza toga stoji obično strani interes. Zato što sve strane službe u svim zemljama sveta traže da naprave nestabilnost. A kad kažemo strane službe, zbog čega žele tu nestabilnost sada i za vreme izbora i koje su to zemlje? Zato što hoće da dovedu na vlast one koji će bespogovorno da odrade ono što kaže Miloš Jovanović i Marinika Tepić. Priznaćemo Kosovo, uvešćemo sankcije Rusiji, odreći ćemo se Republike Srpske. Tačka. To je ono što oni hoće. I oni traže takve ljude. Ako i ne nađu da su svi takvi, dovoljno da dovedu na vlast da mogu da ih ruše. Ne mora da budu svi da hoće tako. Ali znate, ko će ovom tiku se sadio... Ko će podržati? Od narod to neće podržati? Ja se nadam da neće. I mislim, mi radimo na tome da objašnjavamo građanima. Ja zaista, ja nisam ideja, mi nismo politički angažovani. Ja sam u stranci nekada bio i to ne Srpskoj napred, nego odavno, još 2000. godine i nikad nisam u politici. Podržavam ovaj put Aleksandra Vučića zbog ove tri tačke. Zbog ove tri tačke. A ne mogu da ne vidim da se bolje živi u Srbiji, koliko god bi ja volao da se živi bolje. I koliko znam koliko imamo problema. Znači, taj deo nije sporan. Ali to njih ne interesuje. Znate, njih interesuje ovo i verovatno su gurani iz polja da to rade. S druge strane, postoji ta frustracija. Oni misle da su elita koja je izabrana da bude na vlasti. Znači, misli, odabrana, ne izabrana. Ne mogu da bude izabrana, odabrana. Oni su sami sebe odabrani. Oni sami za sebe kažu da su najveći intelektualci, najbolji slikari, najbolji pevači. I kako postaješ to? Kako evo sad bi mi postali vrhunski intelektualci i vrhunska voditeljka? Kada sad jedan put promenio ploču i napademo Vučića da je nepomenik. Znači, i sad da krenemo opet jedan put heroje, jedan put intelektualci, jedan put nismo krezovilje, jedan put nismo ludaci. To je model kako treba da se radi. Sad, to je jedna priča, a druga i oni sami žele da... nevezano sa svim ovom pričom, žele da dođu na vlast i oni nemaju ideju. Znate kako se dolazi na vlast? U normalnoj varijanti. Predlaže šta će da radiš. Ja zaista, evo vi ste i vi, dalje iko išta čuo šta će da rade. Čuli smo da će ruše spomenik, čuli smo da će zaustave metro, čuli smo da će ruše Beograd na vodi i da ne ponavljam više šta smo čuli. Ali šta će progresivno da radi? Imali ste vlast? Da kažu ovako. Čekajte, Đelasi. To su dva vidika. Jedan je naša kampanja, napredna stranka i su rekli su to, mi mislimo da je to loše zato i radit ćemo ovo. I ti kažeš, ok, možda ima logike. Oni to ne govore. Onda imaš drugu opciju. Ako to ne umeju ili ne znaju, onda kažeš ovako, a mi dok smo bili na vlasti, a mi smo bili na vlasti od 97. do 2012. Znači 15 godina u Beogradu. Mi smo tada uradili onda op, pa ništa niste uradili. Uradili ste most. Čekaj, koji košta kao Manhattan, znači mogli smo Manhattan da izglasimo s tim novcem koliko je napravljen most, bez pristupnica, na pogrešno mesto, jer taj most i dan danas može prođeš sa 300 na sat, jer nema automobila. Znači on je bio potreban na to mesto, jer se tad struka njihova pitala. E, to je njihova struka. I sada kad nemaju ništa od toga, onda forsiraju mržnju, agresiju, rušenje, paljenje. To ne smije se dozvoliti u Srbiji. Srušite vlast programima. Vlast će morati više da radi. Opozicija služi da bi vlast bolje radila. A ti kad imaš opoziciju koja indukuje mržnju, realno dobiješ odgovor od vlasti tako nekad, što ne bi trebalo. Ali znate, kad ti non-stop ti neko indukuje, pa te znaš... A kakva nam vlast treba u Beogradu? Pa treba nam vlast koja će se uhvatiti u koštac sa izazovima... Jer sve se to odražava i dalje na Srbiju, jer od Beograda sve potiče, mislim. Nikada nije bilo dobro... Ne kažem da treba da bude centralizacija daleko od toga. Potiče sve iz Vršca što se mene tiče. Dobro. Iz Kruševca, tako. Da se razumem jednu stvar, nikad nisam sklon varijantama da grad bude na jednoj talasnoj dužini, a vlada Srbije na drugoj. Mislim da to nije dobro ni za gradske skupštine, ne samo u Beogradu, bilo koja da je. Prva stvar. Druga stvar je sinhronizovano delovanje daje najbolje rezultate po građane. Ja imam u vidu nekako jednostavnije rešavate na republičkom nivou one probleme za lokale. Za lokale, naravno. Komunikacija je bolja. Prosta je stvar. Nema tu nikakve dodatne, ne znam, mistike neke. To ljudi vole, kaže, pa to oni se odružuju. Ne, nego prosto, ako sa Stevicom, evo, po studijima pričamo, odružimo se, ako je ona na nekoj poziciji, mnogo mi jednostavnije je Stevice, vidi, ovaj mi je problem, da možemo da rešimo. Rešavamo ga jednostavnije. Ako ja ne mogu da doprem do njega,
ja automatski teže rešavam problem. Idem institucionalno, to je sve sporije, pa ima prioriteta, pa se javio neko Stevici direktno. Na kraju krajeva, to je ljudski sve, nisu to neke mistične stvari. Nema tu analitike beskonačne, nego prosto spontano se stvari dešavaju. Govorim samo, to je jedan praktičan stvar. Druga stvar, mi imamo Expo 2027. Da. To je 2,5 godine, 2 godine. Znači, mora sad da smo krenuli da radimo. Ne? Ali to ne samo da radi na republičkom nivou ekipa, nego morate da imate sinhronizovano, morate da brže, efikasniji budete, da svi usmerimo snage na infrastrukturu, na sve one nedostajuće elemente u Beogradu, tu su i dozvole, i projekti, sve to i uvezano, Beograd, Republika i tako da, šta mi radimo? Sad ja tamo tradiram kolo sa, ne znam, bilo kim tamo iz tog dela opozicije, koji u stvari bi da zaustave put, koji će sutra da kukaju, kažu, eto, neregularni su im opet uslovi, jer kratko je vreme, pa nisu svi možda odirovih, ne znam, 27 ili koliko, 20, ne znam koliko oni, nije pet, tih pet su ključni. To da je u svoj pretpostavak. Ja sad, nema kraja to. Nema kraja, jer tu... Dobro, da. Znači, Beograd nema vremena za gubljenje, Beograd mora fokus na probleme, na zadatke, na razvoj dalje i to je ono što nema cenu. Vreme nema cenu u ovoj našoj situaciji. Ali eto, tako je ispalo, zahvaljujući ovim velikim misliocima koji bi da se bave politikom, ali da ne učestvuju u njoj, a onda ako parice mogu da dođu, onda ne znaju kako da podele, pa onda bi da budu šefovi svi, pa i tako dalje. Da se posvađaju. I onda mi umjesto, test, jedini pravi test patriotizma u ovom trenutku je bio da nađu svoje mesto u podršci da realizujemo ove izazove. To su sve ljudi vremešni. To nisu mladi ljudi pa će da grade karijere za 10 godina da dođu na vlast. Oni treba sad da učestvuju sa svojim idejama ako imaju neke ideje. Ako nemaju, šta su se kandidovali? Trebali su da sede kući, imaju unučiće i decu i tako dalje. Znači, ima šta da rade. I nek se bave svojim ekspertizama. E, to je, mi smo tu imali jedan krah. I to je, kao društvo pričam, niko to je gotovo da prosto tim mlekom ne vredi žaliti. Ali ja prosto govorim zašto, šta Beogradu treba. Treba efikasna, uigran tim koji je sposoban da sa republičkim nivom brzo donosi odluke prave i da idemo napred. I da idemo napred. Stevice, evo za kraj. Ja sam mislila da ćemo još neke teme, ali pa dobro, ostavit ćemo za drugi put. Da, ovo je sad nekako najaktuelnije. Slažem se sa Dejanom, da ne ponavljam. Znači, ozbiljno zato što, zamislite samo da, evo Expo, ja ne koristim da, toliko Expo što sam, ali pazite, Expo koji treba da uradi prugu kroz Beograd, metro, sve to ide, to sve zavisi od Beograda. Sada zamislite da dolazi tu neka opozicija, zamislite da dođe neki genije kao Lazović, koji nije završio fakultet, i on treba da dozvoli nešto, ili ne? Ako građani to hoće, šta ja tu mogu? Ja sam siguran da neće, ali čisto konstatujem onako, kad pomislim, imam strah od toga. Dobro, nadam se da nećemo strahovati ni u narednom periodu, pa ni tog 28. aprila. Vidjet ćemo. Eto, hvala vam. Uvijek smo, obično budemo sami sebi najveći problem. I ja se nadam da ovog puta ipak nećemo. Mi moramo slogu, jedinstvo, fokus na... Ovo je šansa, ova kriza i drama koja se dešava u Evropi i u svetu je u isto vrijeme šansa za jednu zemlju koja je uspjela da sačuva svoju nezavisnost i neutralnu vojnu poziciju. To je šansa u ovom vremenu koje dolazi. Zato ne treba se igrati. Treba koristiti te šanse, jer to je ono što može da obezbedi jednu ozbiljnu, kvalitetan život, ozbiljnu budućnost. Da očuvamo ono što imamo. I da očuvamo i da jačamo dalje. Hvala vam mnogo na gostovanju. I vama, poštovani gledalci, ostanite i dalje uz program televizije Kopernikus. Ja vam želim prijatno večer i vidimo se narednog četvrtka u 20 časova. Gledajte Glasno i jasno. Prijatno.